S obzirom na manji broj pregleda i manji broj pacijenata u opštoj bolnici, epidemija polako ulazi u završnu fazu. Pravilo je da se epidemija proglašava da je zaključena kada prođe dvostruka maksimalna inkubacija. Pošto je tu orijentaciono uzeto da je dvostruka maksimalna inkubacija 28 dana, znači kad 28 dana bude bez jednog pacijenta novog, tada možemo govoriti o kraju epidemije. Prema njegovom mišljenju, vanredna situacija još ostaje na snazi. Još uvek vanredna situacija po meni treba da bude i ja mislim da će ona biti sve dok tamo treća nedelja septembra ne bude, da li će u ovom ili onom obliku biti, ne znam, dok pođu deca u školu pa dok vidimo šta će se događati. Kako objašnjava dr. Luković, reorganizacija bolnice počinje onog momenta kada se isprazne pojedini kapaciteti. Prvo moraju da se kompletno operu i dezinfikuju prostori, a zatim neka sada COVID odeljenja da se vraćaju u funkciju. Postoje tu putevi koji moraju da se otpoštuju. Mi evo rehabilitaciju zatvaramo. Rehabilitacija se zatvara. Verovatno ćemo videti da u najskorije vreme vidimo uslove da se osposobi interno. Jedan sprat internog ćemo verovatno osloboditi. Kako je doktor istakao, kada se sagleda epidemiološka situacija nakon treće nedelje septembra, ako bude povoljna, bolnica će u punom kapacitetu početi da radi.